ovaj budžet je inflatorni budžet, a cela ekonomska politika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića u zadnjih 10 godina je šibicarska ekonomska politika. Kad govorite o javnom dugu, sve vreme se upirete da objasnite građanima Srbije kako nije bitno koliko svaki građanin ove zemlje duguje i koliko ste ih zadužili, nego koliko je to procenat od BDP-a. Znate, kad ste došli na vlast, javni dug je bio 15 milijardi evra. Danas je 32,4, vi ste rekli. To znači da 2012. svaki građanin Srbije je dugovao 2100 evra, a danas, za vreme vaše ekspertske vlasti, 5100 evra. Kad govorite o prosečnoj plati od 620 evra, prosek vadi Jorgovanka Tabaković koja prima 650.000 dinara platu svakog meseca. Da kad biste znali koliko primaju profesori, koliko primaju drugi zaposleni, kolike su plate u privatnom sektoru, drugačije biste razgovarali.